Ajde, bolan, jesi li? Pa ne otvaram paštetu, nego auto. Znam, a šta hoćeš da ti kažem, da usporiš, jel? Ne koncentriraš me, šut, bogati. Aj ti mene jebeš uzdrav mozak, ne znaš ni auto otvoriti. Ja ne znam auto otvoriti, pa ja sa auta više ukreneš ti drkica ima. Ne, šta si ti otvorio? Ja nisam, ja ne znam ukrasti auto, jel? Ne znaš? Ja, dođi vam, ja ne znam auto otvoriti. Ja ne znam auto otvoriti. Dole, čovjek. Ja ne znam auto otvoriti, ja ne znam. Mir, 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 niko nije kriva, niko nije krava. Još mi jednom reci da požurim, ovom ćete purgijom zatući. Dobro, znači, bez svađe, fino ćemo prići i otuđit automobil. Otuđit automobil? Kako, šta ti je, šta si pa pričao, knjižujem? Dakle, dobro, bjež, balan, ajde, moramo u ratu, ajde. Ti, balan, kradiš auto, moraš pričat ko kloša. Ajde, hoćemo li? Šta sam ja rekao, zato hoćemo li, jel? E, ajde, otučaj to auto, odležaš i tebe i auto. Šta ti odležaš, ja sam taj koji leži i za tebe i za stotine vas. Šta ti ležiš, daj pleškiš tu malo. Aj, spoji to začas. Jesi to prvno? Nisam, jesi ti? Nisam. Onda sam ja. Ma nemoj prdit, bolan. Ma ko prdi? Nisam sad ja. Ja sam. Na večer. Šta ima? Poran, čega? Šta, kako? Ma, šta? Ovaj... U njega tamnije, tamno, plavno. Je, u mene, tamniji, tamniji. Šta tamniji? Isti, isti. Svjetli aut za zajedno slučajno ga s ovim otvori, evo. Da. Ključ, ključ izgubio. Kako nije slučajno tamo nečije drugo otvorio životest? Nije, ključ zaboravio. Zaboravio, ja, slučajno, evo. Zin, najbolje da mi od... Ja, zin, bogat, šta sa, ajde? Ajde, man, daj se. Ajde, izlazi, balan. Ajde reci da te ubijemo ovdje, ajde. Ma nešto, ništa govorit. Šta si ti ovdje? Onaj, ma ništa, doš fino nam auto pa reko da kupimo. Kupi da? Za koliko je prodao auto? Za minut. A koliko je para? A koliko god kažem tebe puno mene malo. Aha, a još ćemo mi pogled, još koji pa ćemo onda... Vi ste mi još po parkingu, vi ste koji ima, da dođete vam. Aha, aj vidimo se. Ajde, upalit će zamalo, ajde. Šta je? Nema gorio. Samo na pivu. Ako vas vidi ovaj video, pripravite se, i svi ste like, pripravite se na video i ura baze. Sada znamo kažem.